Gradonačelnik Mihajl Biševac sa saradnicima obišao je meštane sela Sitniče, gde je protekle nedelje veliko klizište, kakvo ne pamte na ovim prostorima, preseklo seoski put, pa sada mnogo teško funkcionišu. Gradonačelnik je obećao da će gradska uprava sa stručnim licima za ovakve situacije, čim se stvore uslovi, sanirati klizište. Gradonačelnik Mihajl Biševac danas je sa saradnicima bio u ovom selu da vidi kako je stanje na terenu i meštanima obećao pomoć čim se stvore uslovi za to. Vidimo da je jedno veliko klizište koje dugo nije bilo sigurno na jedno od većih klizišta u zadnje vreme koje imamo na teritoriji grada Novog Pazara. Ovde smo razgovarali s stručnjacima. Čekamo da jednostavno vreme prođe i sad klizište se zaustavi, tako da ćemo angažovati stručne ljude koji su geološkog instituta, tačno ispitati i vidjeti šta možemo preduzeti da se ovo klizište sanira i da se ovaj put upotrebi. Zasad smo preduzeli mere. Krizni štab grada Novog Pazara je, znamo da je bilo problema sa strujom, da je bila neka bandera koja je bila obuhvaćena klizištem, da je to otklonjeno i da je jedan alternativni put otvoren za druge meštane susednih sela. Tako da gledamo da ovo funkcioniše, a u narednom periodu, da kažem, kad se smiri klizište, zaustavi, onda ćemo videti šta preduzeti, koje je kratkoročne i dugoročne mere. Bitno je da nije bilo ljudskih žrtava, da nije bilo kuća tamo ovde na mestu gde je bilo klizište. Pa to je najbitnije, sve će se ovo sanirati i bitno je da ove kuće trenutno nisu okolne kuće u klizište, da nisu ugrožene i da to je najbitnije trenutno. Vidimo da je tu bila jedna garaža koja je tu klizište koje je već stiglo do nje, ali najbitnije je za sada ovo kuće u okolini nisu ugrožene i živote ovih građana. Kako funkcionišete trenutno? Put vam je presečen? Pa malo teže mi do ovde i nekako se snalazim, ali je tamo sa druge strane, Boga mi malo teže, jedan put od ozdo oni koriste koji nije baš u dobrom stanju, sve će to nadoknaditi, vidjet će, narod će tu je da pomogne, da vidi, da eto šta drugo reći, sve drugo ste videli, ja ne znam šta bi drugo rekao. Uglavnom ne sumnjam u ovu našu postojeću vlast i tako.